Da li je bolje za udaju? Šta vas dve mislite? Niste se udavali do sada, koliko znam, ni jedna ni druga, tako? Od ovoga svega ne bih nikad. Ne bi ni, da li je bolje za udaju? Da ga malo voliš, a da je imućan, ili da ga mnogo voliš, pa ako nema ni dinara u džepu, nije važno. Šta je bolje? Iskreno, nemoj sad da ste licemerne. Da ga malo volim i da ga ne volim, a para da ima brdo. To bi volela ti sad. Sada, iz ovog iskustva. Iz ovog iskustva, to. To bih volela najviše da se desi. Rado? Pa ne sviđa mi se tvoji ponuđeni odgovori. Imaš treći ti. Pa imam treći odgovor, da on mene voli više. Samo to? A novac nije važan? Napravit ćemo novac.